Nedelje je 4. jun, pre 15 minuta, sad je 12.20. Zvao me moj poznanik, bivši fudbaler Radničkog, sada trener. Ja sam inače krenuo hokejom, da ovde kod terena sa veštačkom travom iza zatvorenog bazena snimim šta su nečije zle ruke uradile. Ponovo polomljeno drveće. Evo da pogledate. Ovo su vukli. Evo tu je pivo. Ovo su vukli. Da li su mogli? Možda je dole polomljeno. A ovo su... odavde je ščupano. Evo ovo je... odavde je ščupano. Sramota. Evo. Evo tragova. Da li ovde negdje ima kamera? Evo, pogledajte. Ovo su tragovi nasilja. Ne znam kako drugačije ljudi. Stavite svuda gde su parkovi po neku kameru. Još uvek nemamo od Bojana Pešića informaciju šta je bilo tamo ispred zatvorenog bazena koje je bacio one iznutrice od životinja. Evo pogledajte ovo. Ovo je polomljeno. Evo, pogledajte. Jadno, živo biće. Sam se lutkom u nalac radi.